Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zanimanja i senke. Mi večeras govorimo o fizičkoj aktivnosti, mi negde ćemo možda baciti akcenat na decu, odnosno na mlađi uzrast, na školski uzrast i govoriti vam o tome kako izgleda pravilna fizička aktivnost, pravilno odrastanje, kako se to postiže, šta je važno i koliko je to zapravo teško. Kroz priču o tome će nas provesti profesor Vladimir Mitrović. Profesore, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Pozdravljam vas i vaše gledalce i drago mi je da se ponovo družimo posle par meseci u vašem studiju. Evo ovako, nakon par meseci da negde započnemo novu temu koja je veoma važna, a tiče se pre svega, kao što ja rekoh, u najavi dece. U startu da prokomentarišemo onako u opštenom smislu kada je reč o fizičkoj aktivnosti, da napravimo negde paralelu kako je fizička aktivnost izgledala nekad, kako izgleda sada, šta nam je to savremeno doba donelo i jel nam donosi i dalje nešto dobro. Sam pojam fizičke aktivnosti maltene je star kao i ljudski rod. Fizička aktivnost se nekad obavljala u smislu te neke egzistencijalne prirode, u smislu traženja staništa, traženja hrane, znači radi tog opstanka čoveka prvobitnog, dok danas fizička aktivnost ima neku drugu svrhu, naravno taj razvoj eksperimentalni u smislu tehnologije, u smislu transporta, unapređenja procesa života samog, nam je doneo mnoge i dobre stvari, naravno, međutim, smanjuje tu ulogu čoveka i njegovog kretanja na neki, da kažem, minimum. Tako da sam pojam fizičke aktivnosti koji kaže da je fizička, odnosno telesna aktivnost, svako pokretanje čovekovog organizma putem kontrakcije mišićnih, naročito poprečno prugaste muskulature, pri čemu dolazi do potrošnje energije, koja je mnogo veća nego u stanju mirovanja. Sam taj pojam fizičke aktivnosti nam dovoljno govori da je nekad bilo mnogo više kretanja, zdravijeg, prirodnijeg u odnosu na ovo danas. Tako da mislim da nam taj razvoj savremenog društva donosi i neke negativne stvari u svakom pogledu, naročito u vezi kretanja čoveka. Kada je reč o homeostazi, našem negde adaptacijenom odgovoru organizma, sad kada govorimo i o odraslim ljudima i o deci, zapravo o adaptaciji na fizičku aktivnost kao stresor. Pa sad, kako to izgleda zapravo i jel fizička aktivnost može da bude i naporna ukoliko je čak i onako slobodnom voljom i biranim tempom izvođena? Da, svakako fizička aktivnost može da bude i tekako naporna ukoliko je pogrešno izabrana od strane pojedinca, ukoliko neko preceni sobstvene mogućnosti, tako da to je naročito vidljivo u današnjem vrhunskom sportu. Mislim, svedoci smo dešavanja raznoraznih stvari, mislim, poslednji primer dešavanja u fudbalu, evropsko prvenstvo, znači te neke iznenadne smrti, iznenadni srčani i moždani udari su daleko dostupniji sada i prisutniji nego što je to nekad bilo. Mogu da se preduprede, međutim, svi ti napori koji se stavljaju ispred sportiste su daleko veći nego što su nekad bili. Homeostaza u stvari znači neka unutrašnja ravnoteža u našem organizmu, da li je čovek aktivan, da li nije, znači homeostaza znači održavanje te unutrašnje stabilnosti organizma, tako da sve ćelije, tkiva, organi imaju neku svoju ulogu u održavanju te neke stabilnosti i unutrašnje ravnoteže u organizmu. Tako da samo to izvođenje organizma iz te neke unutrašnje ravnoteže znači samim tim i taj neki stres za organizam. Svako pokretanje čoveka predstavlja u stvari neku vrstu stresa za organizam. Naravno, ljudi koji su više u sportu, znači profesionalni sportisti, naravno da su mnogo otporni i imuni na sve to, znači kroz trening, kontinuirani i planski, programirani sistematski rad su svoj organizam doveli do nekih viših granica, dok recimo, pošto ćemo ovde ipak malo više da se baziramo na mlade, na rekreaciju, na rekreativni sport, taj stres na organizam je daleko važniji, o kome trebamo da govorimo, vezano za mlade, vezano za te neke mlade organizme koji su u razvoju, znači taj neki školski uzrast u svakom slučaju. Tako da, homeostaza je dosta bitna. Kroz treninge, kroz programirano vežbanje, svaki organizam se adaptira, stvaraju se odbrambeni, odnosno adaptacioni mehanizmi kojima se podiže nivo sposobnosti organizma, tako da čovek postaje mnogo otporniji i mnogo sposobniji da određeni rad
odradi za kraće vreme, da pretrči više, da prehoda više, odnosno da tu fizičku aktivnost i fizičke sposobnosti podigne na mnogo više nivo. Sad kada je reč o vrsti, odnosno vrstama fizičke aktivnosti, ne znam, to su aerobna i anaerobna fizička aktivnost, odnosno onako laički, da ja to kažem, nešto što je jednostavnije, što kraće traje, što ne iziskuje previše ni profesionalizma, ni znanja, što se tiče negde čak i običnih svakodnevnih aktivnosti fizičkih, i sa druge strane anaerobna koja je zahtevnija, teža, ima u sebi i više vremena i zahteva više znanja, možda i stručnog nekog pored sebe, odnosno stručno lice koje će pratiti osobu koja izvodi. Da, u suštini vrlo bitna podela fizičkih aktivnosti, jer fizičku aktivnost mi danas delimo na neke, možda i neke druge načine, naročito ljudi koji su uključeni u sam taj proces znaju za planinarenje, znaju za biciklizam, znaju za trčanje, znaju za fudbal, znaju za gimnastiku. Međutim, ona izvorna podela fizičkih aktivnosti je na aerobne i na anaerobne fizičke aktivnosti u zavisnosti od tih nekih izvora energije koje koristimo. Ono što je za nas bitno, što je bitno za rekreativni sport, što je bitno za širi krug ljudi, to su te aerobne aktivnosti koje se odbiju u prisustvu kiseonika. One mogu dugo da traju, čovek koristi energiju pre svega u prisustvu kiseonika kroz metaboličke procese koje se odvija na nivou ćelija, na nivou mitohondrija koji predstavljaju neke energane te energije, odnosno mesta gde se stvara energija u našem organizmu, tako da ćelija kao ono, osnovna jedinica građe i funkcije svih živih bića ima mnogo veliku ulogu u samom tom procesu fizičke aktivnosti. Tako da aerobne aktivnosti su aktivnosti koje traju dugo, znači od par minuta do nekoliko sati, odvijaju se u prisustvu kiseonika, za energiju se uglavnom koriste ugljeni hidrati, mada posle nekog 24. 5. minuta u kontinuitetu počinju da se koriste masti, što je mnogo bitno, da masti recimo dostižu svoj maksimum učestvovanja u metaboličkim procesima negde posle jedno sat vremena. Tako da ovo hoću da istaknem, naročito za ljude koji imaju problema sa težinom, da za njihovu potrošnju kalorija, za njihovo skidanje kilograma je dosta bitna ta aerobna fizička aktivnost, da traje dugo, da traje minimum sat vremena, da nikakve teretane, nikakvo dizanje tereta, nikakvi zatvoreni prostori neće moći mnogo da im znače u smislu skidanja kilograma kao. Tako da redukcija masti kreće u organizmu tek posle nekog 24. 5. minuta i samim tim su te aerobne aktivnosti dosta bitne, znači da minimum traju pola sata, ali kaže minimum, pa čak šta više i preko sat vremena svakodnevno, da imaju svoj kontinuitet, da budu planski programirane, da naravno ljudi obavljaju neke sistematske preglede, jer svakodnevni stres životni, svakodnevne situacije nam donose mnogo što šta lošeg, tako da ni ta telesna fizička aktivnost nekad ne može sve to da predupredi, što bi se reklo. Znači, ništa od onoga instant fizička aktivnost koja će dovesti do savršene linije. Znači, u stvari je bitno da se na pravilan način kontinuirano vežba, recimo svakog dana, ili da trener i stručnjak odabere tempo svakog drugog, trećeg dana, znači da u tom smislu postoji kontinuitet i da to traje, jel tako, znači sat vremena minimum ako bismo hteli da postignemo nešto. Svakako. Mnogo stručne literature, mnogo edukovanih ljudi u samom sportu, u rekreativnom sportu, mnogo teretana, mnogo mesta gde ljudi mogu da troše tu svoju energiju, ali opet kažem, ljudi mnogo bacaju akcenat na tu ishranu i na fizičku aktivnost, odnosno na tu neku vrstu. Znači, treba naći pravilan balans, nije za svakoga sve. Znači, fizička aktivnost, ona koja meni odgovara, možda vama ne odgovara. Ja sam sebe našao u tim aerobnim aktivnostima, o njima ćemo malo kasnije, mislim, čisto da spomenemo koje su to vrste fizičkih aerobnih aktivnosti. Naravno, teretane kao teretane, naravno, izdržljivost, snaga, brzina, znači donosi i one nešto dobro, naravno. Međutim, za ono što nama treba, za ono što se tiče zdravlja nekog koje treba da traje celog života, za tu neku vitalnost organizma, ta celoživotna forma koja treba da se održava, to je nešto što nam donosi ta aerobna fizička aktivnost, koja treba da ima svoj intenzitet, svoju frekvenciju, odnosno svoje trajanje i svoj neki oblik. Tako da, ljudi mogu da jedu
kažem opet, mogu da jedu, ali je bitno da tu svoju energiju koju proizvodimo iz te unešene hrane, bitno je da oni to usmere na pravi način, odnosno da je potroše. Znači sve te kalorije, kilokalorije koje mi unosimo, koje mi vidimo na hrani, na etiketama, hvala Bogu danas svaka hrana, svaka etiketa, svako pakovanje nosi ono energetsku vrednost u džulima ili kilo džulima. Znači bitno je da to naravno čitamo, ali opet s druge strane ne treba se opterećivati da li ćemo jesti pahuljice za doručak, a opet je doručak nekako i najbitniji obrok. Opet po meni je možda bolje jesti čak šta više i tu slaninu, koja nam donosi mnogo više energije, jer od doručka kao neki najbitniji obrok po meni u toku dana, posle koga smo mi najaktivniji, najproduktivniji, nam donosi mnogo više energije, koju mi ako na pravilan način usmerimo i potrošimo, neće ostaviti nikakvog traga na organizam. Opet kažem, zavisi od okolnosti, zavisi od situacije u kojoj smo, zavisi od pola od starosti, naravno, od nasleđa, ti genetski i nasledni faktori su mnogo bitni u svemu tome, tako da kažem, opet ta naša konstitucija može da trpi, ali opet svako prema svom izboru i nije za svakoga sve. Šta bi onda bilo negde onako što jeste za sve, pominjemo aerobne aktivnosti, znači tu su negde možda i svakodnevne za nekoga aktivnosti, plivanje, trčanje, vožnja bicikla, pešačenje, pa možda negde ako ne pogrešim i planinarenje u onom osnovnom početničkom smislu, dakle sve ono što bi svako od nas sa dobrim predznanjem i dobrom stručnom preporukom, ali praktično odmah mogao da krene. Da, ovo što ste naveli, znači sve to spada u red tih nekih aerobnih aktivnosti, to su ciklične aktivnosti koje se ponavljaju i koje treba da se ponavljaju, koje treba da imaju svoj kontinuitet, koje traju dugo, mogu da traju dugo, znači ne za svakoga u svakom trenutku, ali koje traju minimum pola sata, kojima možda se bavimo maltene svakoga dana. Preporuke za tu fizičku aktivnost idu od nekih minimum pola sata do sat vremena, naročito za taj neki školski uzrast u kome ćemo kasnije malo reći koju reč. Znači nekih sat vremena dnevno, naravno u zavisnosti od toga šta želimo postići u svakom pogledu. Biciklizam, trčanje, hodanje, odnosno pešačenje, čak i to planinarenje koje malo izlazi iz tog nekog konteksta hodanja svakodnevnog, jer odvija se van gradske sredine, odvija se u sredinama koje nismo doživjeli još, koje nismo obišli, nešto jeste, nešto nismo, ali odvija se u čistoj zdravoj sredini, da kažem, tako da odvija se na većim visinama gde je kiseonik drugačiji, gde je vazduh drugačiji, ali opet tu dolazi do izražaja ona, da kažem, naša adaptaciona mogućnost i sposobnost organizma da se prilagodi, odnosno ono o čemu smo malo pre pričali o homeostazi, da taj kiseonik koji je prisutan oko nas ipak, samo na većim visinama, da se što bolje iskoristi, naravno. Tako da na aerobne aktivnosti su aktivnosti u koje se čovek dobrovoljno uključuje, da kažem, znači gde čovek sam sebi diktira i tempo, i ritam, i tu učestalost i frekvenciju treninga, odnosno samo trajanje treninga, gde sam on uključuje sebe, možda još nekoga, ali opet kažem, za sve te aktivnosti može biti neko društvo pored, ne mora, da kažem, jer vožnja bicikla je nama dostupna u gradu, naročito imamo sad staze koje se rade i proširuju maltene i do banje, znači imamo širi spektar svih tih staza, naročito kad se izađe malo van grada u prirodu, u zelenilo, to je još mnogo lepše. Imamo planine za tim pešačenjem, za planinskim trčanjem, za hodanjem u prirodi. Imamo staze i staze za to trčanje. Plivanje je možda malo nešto malo nama sad ograničeno, jer smo sveli sve na jedan bazen, koji je naročito sad u letnjoj sezoni onako prebukiran, što sa ljudima koji idu svakodnevno, odnosno sa civilima, što sa decom koja treniraju, što sa sportistima. Tako da plivanje je vrlo specifično i kao jedna od vrsta aerobnih aktivnosti preporučuje se, jer se tu energija troši, da kažem, i samim pokretanjem u vodi, a i samim boravkom u vodi zbog regulacije telesne temperature, jer organizam troši energiju i da bi uspostavio taj neki balans, odnosno da bi održao tu neku temperaturu u drugačijoj sredini. Tako da se to naročito preporučuje ljudima koji hoće da smršaju, koji hoće da, recimo, svoje neke fizičke sposobnosti podignu na neki viši nivo. Gojazni ljudi kojima je teže da se kreću na suvom, da kažem, u prirodnoj sredini, u vodi,
se mnogo lakše kreću, jer organizam zbog povišenog, odnosno veće količine masnog tkiva, pluta u vodi, tako da je to kretanje u vodi mnogo lakše. Sad kada govorimo o fizičkoj aktivnosti, koliko je ona zapravo važna za postizanje ili održavanje dobrog zdravlja, sa druge strane, šta je to što pretežno, evo recimo, deci može pružiti dobru motivaciju da se odluče za neku aerobnu aktivnost, dakle tu ne govorimo o anaerobnim, niti o profesionalnom sportu, dakle šta je to što najviše može da ih pokrene i motiviše? U suštini ono što ja mogu da kažem sada na ovo vaše pitanje za tu motivaciju i taj neki okidač koji bi prevagnuo sutradan na stranu svakog deteta koji sutradan postane odrastao čovek i punopravan član, da kažem, naše zajednice, da se celog života bavi nekim sportom, da bude rekreativac, da upražnjava tu fizičku aktivnost radi sobstvenog zdravlja i da neko ko od malena može da prepozna značaj fizičke aktivnosti, uloga roditelja i uloga nas, znači stručnih lica, profesora, nastavnika fizičke kulture, trenera, je od prevashodnog značaja po meni. Pre svega uloga edukovanih trenera, nastavnika, profesora koji se uključuju u rad još od vrtića, predškolaca, znači mlađih školskih razreda gde deca stiču ta neka osnovna znanja i gde se stvaraju te neke zdrave navike i potrebe, jer već dete kad krene u taj neki stari školski uzrast, recimo taj neki peti razred, već je formirano, već sebe može da pronađe u nekom sportu, ako je do tada sebe pronašlo. Ako nije, postoji šansa naravno da mu se kroz razne neke oblike fizičke aktivnosti prezentuje nešto u čemu bi se taj svako od deteta pronašao. Ali, kažem, uloga porodice, naročito ljudi koji se bave sportom, naravno da te sve svoje neke navike i potrebe zdrave mogu da prenesu na svoju decu. Tako da mislim, uloga porodice i stručnih lica je prevashodna. Mislim, taj naš sistem obrazovanja, školovanja je takav kakav jeste, ali mislim da nastavnici moraju svoje mesto da nađu u školovanju od prvog razreda, vrtića, predškolaca, jer su decu u tom periodu mnogo plastičnija, mnogo aktivnija, jer što je stariji školski uzrast, mnoga istraživanja su pokazala da su deca manje aktivna. Jedino deca koje su uključene u neki organizovani sport održavaju. Inače, ovo što se tiče aktivnosti deca u mlađim razredima, jednostavno opada sa godinama. Tako da, od vrtića pa nadalje, mislim da je uključivanje nastavnika bitna stavka na čemu treba da se poradimo.